šta se desilo? Nemamo ga rep. Gore nema ploče. Je bučilo, šta je s tobom? Je bučilo, šta je s tobom? Sve te očerupali je bučilo. Gledaj. Gledaj ove žice. Šta li će ljudi na to? Je bučilo. Zoran, nemoj silo. Gledaj šta su ti uradili od jabučina. Vojvoda momčar. Jebi ga, što bi ti rekao. Nek se zvere, oni se zvere.